Dobro jutro. Nastavljamo se radom 26. Kopovnik Biznis Foruma i na samom početku pozivam gospođu Zoranu Mihajlović, podpredsjednicu Vlade Republike Srbije i ministarskog građevinastva, saobraćaja i infrastrukture da nam se obrati. Gospođo Mihajlović, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro svima. Poštovni gospodine Vlakoviću, gospodine Đuričin, ministri, vaše ekscelencije, dami i gospodo, drago mi je da danas možemo da razgovaramo o infrastrukturi, odnosno da ja kao resorno zadužen ministar ili ministarka mogu da kažem ne šta smo uradili, nego čini mi se da je vreme da govorimo o tome a šta je ono ispred nas i šta ćemo raditi u periodu ispred nas. Ali bih moje izlaganje nekako mislim i da je ovaj trenutak u infrastrukturi mogu da obeležim jednom rečenicom da dođe jedan moment i jedna tačka od koje shvatite da više nema povratka na staro i čini mi se da smo mi u infrastrukturi baš tu na tom mestu, ali isto tako znate i da je toliko toga trebalo uraditi da dođete do te tačke odakle više nema povratka na staro. Dakle, nema više povratka na nerazvijenu železnicu, nereformisana preduzeća u železničkom sektoru, nema više povratka na a, preduzeća u putevima, odnosno puteve Srbije, koji rade po nekim ugovorima iz dva, pre, pre 20-30 godina, nema više povratka na to da nemate dovoljno stabilnosti u budžetu, da možete uopšte da krenete u investiranje ovakvih projekata, velikih infrastrukturnih projekata, koje danas kojim danas praktično upravlja Vlada Republike Srbije, Ministarstvo saobraćaja građevinarstva i infrastrukture. Mi se da negde nalazimo u 2019. godini baš u toj tački. Naravno, ove godine kada sumiramo sve šta smo uradili u prethodnih nekoliko godina, baš zbog te tačke koje sam sad pomenula i naravno i zbog mnogo razmišljanja gde nismo napravili dovoljno brzo promene ili gde smo možda mogli brže pošto se često čuje da ostvarujemo rast ali da on nije dovoljan i da može da bude mnogo viši u odnosu na one koji mi ostvarujemo onda bih ja danas mogla da kažem da mi beležimo 2018. godine 58 recimo miliona automobila na koridoru 10 što kao podatak može i ne mora da znači mnogo svima vama ali znači ako kažem da 2012. godine je koridorom 10 prošlo 32 miliona automobila. Takođe, ukoliko kažem da mi planiramo da 2025. pa 2028. imamo 110 miliona automobila na koridoru 10, a sve u skladu sa kilometrima koridora, ne samo 10 koji završavamo, nego 11 i nekih novih autoputeva, to ipak predstavlja važan pokazatelj za sve ono što smo uradili i što planiramo da radimo. 300 km autoputeva je u prethodnih nekoliko godina asfaltirano. To su uglavnom projekti koje smo kao vlada pre nekoliko godina, moram da priznam, nasledili. I nije bilo jednostavno uopšte uhvatiti se u koštac sa završetkom tih projekata, a kamo li ih završavati. I svi smo bili svedoci ozbiljnih problema. Ali ono što je ispred nas 2019. i u godinama koji nam dolaze, jeste novi investicioni ciklus. Novi investicioni ciklus vredan je blizu 5 milijardi evra i odnosi se u strukturi na investicije u izgradnju autoputeva, dakle novih koridora koji Srbiju praktično treba da povežu i više sa regionom, jer je to za nas od ogromne važnosti, ali isto tako i investiranje u železnički sektor, pre svega u nove pruge, brze pruge ali takođe i u vodni sektor koji čini mi se da prethodnih godina ili u vodni koridor koji prethodnih godina je uvek bio negde sa strane, a jednako je važan upravo u prevozu tereta kao što su važna prethodna dva. Da ne govorimo o vazdušnom saobraćaju za koji zaista danas mogu da kažem da potpuno drugačije izgleda u odnosu na vreme od pre nekoliko godina. Mi smo danas zemlja, iako mala, koja ima tri aerodroma, koja će ove godine da beleži preko 6 miliona putnika na aerodromu Nikola Tesla. Pre nekoliko godina je to bilo ispod 3 miliona. Mi smo zemlja koja će na aerodromu Niš da ove godine sigurno zabeleži rast od najmanje 10% putnika na aerodromu Niš, to znači imaćemo između 380.000 i 400.000 putnika. Pre samo tri godine bilo je 1200 putnika. Takođe, mi u junu mesecu otvoramo za putnički saobraćaj novi aerodrom, to je aerodrom Kraljevo, i očekujemo ove godine 20.000, sledeće godine preko 100.000 putnika. Dakle, ono što želimo da, i gde želimo da se okrenemo u vremenu ispred nas, jeste povezivanje sa regionom. Jesu autoputevi, ne samo autoput Mira, o kojem smo već puno pričali, Niš, Merdare, Priština i izlazak negde na Albansku luku, jer je to strateški važno za nas, ali isto tako i autoputka Bosne i Hercegovine jer kad pogledate kartu ovog dela Balkana onda vam je jasno da tu zaista fali upravo autoput kojeg nikada nije bilo. A gradnjom infrastrukture čini mi se da podižemo stabilnost ne samo ekonomsku stabilnost, samim tim podižemo i političku stabilnost. I sve ono što smo nekada živeli u prošlosti čini mi se da zaista mora konačno da ostane u prošlosti, a da moramo da idemo mnogo brže u budućnost. Kada govorimo o železničkom saobraćaju, naše povezivanje sa Bugarskom, naše povezivanje sa Mađarskom brzom prugom, naša rekonstrukcija pruge Beograd-Bar, sve su to investicije koje mi počinjemo da radimo ove godine. Vrlo važan autoput o kojem se priča već, pa sigurno, 20 i više godina, jeste autoput takozvani Moravski koridor koji treba da poveže centralnu Srbiju. Nekako uvek smo se bavili, kao što sam rekla, povezivanjem Srbije sa regionom, ali povezati centralnu Srbiju, Dakle, one gradove i onaj centar Srbije, Šumadiju, od ogromnog je značaja za budućnost, upravo i za razvoj i za ostanak našeg stanovništva u našoj zemlji, a ne njihov odlazak van zemlje. To je jedna od karika koja nedostaje, a to je Moravski koridor između Poeta i Predjene, koje mi očekujemo dakle, da počnemo da gradimo ove godine. Ali ono što mislim da ne svemo da zaboravimo, To su te takozvane fizičke barijere koje mi otklanjamo. I svi ovde predstavnici i Svetske banke, i BRD-a, i Evropske investicijne banke, i uh, mnogi stručnici koji danas sede ovde i koje sam videla jutro, znaju da je to prva tema o kojoj ja razgovaram na svakom sastanku, mada se nismo mnogo pomerili od tog našeg prvog sastanka. To su, nažalost, ne fizičke barijere. Dakle, fizičke barijere mi je otklanjamo, pa čak i sa svim problemima koje imamo u realizaciji, odnosno efikasnosti realizacije naših investicija, o čemu je pričao i direktor Svetske banke juče. Ali ne fizičke barijere su nešto što će nas dovesti u situaciju da nećemo, da, da će biti ozbiljan problem da pričamo o konkurentnosti uopšte naše privrede ako naši vozovi stoje po 5, 6, 7, 10, 15 sati na granici i to najviše sa zemljama članicama Evropske unije. Neko će reći, postanite što pre članice Evropske unije, pa ćete to rešiti. Ali mi takve probleme imamo, dakle, i sa nečlanicama Evropske unije. Srbija je zemlja okružena, ima puno suseda. Prema tome, bilo da je u pitanju saobraćaj drumski, bilo da je u pitanju železnički saobraćaj, proseg zadržavanja svih onih koji prevoze, bilo dakle da prevoze železnicom ili e, kamionima, je između 5 do 8 časova na granici. Ako treba nešto da stoji 5 do 8 časova na granici, onda je to problem za ekonomiju ogroman. Bez obzira na sve što smo pokušali da radimo, probali smo da napravimo takozvane jedno, odnosno granično mesto koje će biti zajedničko sa zemljom sa kojom se graničimo. I to ćemo uraditi sa Makedonijom. Dugo traje procedura, traje već tri godine, što je takođe jedna od zamerki koju ja imam uvek kad razgovaram sa predstavnicima Evropske unije. Mi moramo to da radimo brže. Imaćemo isto to na, a, takođe na granici sa Bosnom i Hercegovinom na novom mostu a, između Ljubovije, odnosno mostu Ljubovije-Bratunac. Imaćemo to i sa Crnom Gorom ali to su sve, kao što sam rekla, zemlje koje nisu još uvek članice Evropske unije. Sa Mađarskom, Rumunijom i Bugarskom Srbija ima ozbiljne probleme kada govorimo o nefizičkim barijerama. I moja poruka odavde jeste da pokušamo svi zajedno da učinimo sve što je moguće da te barijere sklanjamo, jer one mnogo više trenutno utiču na konkurentnost, na razvoj, na privredu, na brutodruštveni proizvod, na sve u odnosu na fizičke barijere koje čini mi se da mi polako već prevazilazimo. I toliko od mene jutro. Hvala. Najlepše hvala gospođe Mihajlovića. Sada pozivam gospodina Zorana Đorđevića, ministra za rad, boračka i socijalna pitanja, da uzme reč. Gospodin Đorđević će nam govoriti o rezultatima rada ministarstva na čijem je čelu, a posebno o uticaju mera aktivne politike zapošljavanja na budući rast. Izvolite, gospodine Đorđeviću. Poštovano podpredsednici vlade, Gospodine Vlahoviću, poštani kolega, dame i gospodo, pa evo, probaću danas i želim da vam otkrijem nešto što smatram da je i ključ uspeha i nešto što možda se danas je nadvilo nad Srbijom i što postoji kao realno, kao problem, ali mislim da nije problem koji je nerešiv. Probaću da u priči koju, koju ću da vam isprijem, ispričam, otkrijem neke nagove šta je koje vode do toga kako i na koji način mi želimo da rešimo taj problem. Jedan od najvećih problema ne samo Srbije danas, već i Evrope u celini jeste nedostatak radne snage, zatim ekonomske migracije koje nekako taj nedostatak u svakoj meri и i svugde ja mislim da prave veliki problem iz razloga što ne mogu da se kontrolišu. Postoje različite mere u skladu sa mogućnostima države koja sprovodi te mere kako i na koji način želi da privuče, zadrži ili da na neki način spreči odlazak radne snage. Srbija i e, zemlje zapadnog Balkana nisu pošteđene ovog fenomena i taj fenomen ako se gleda paušalno i ako se gleda površno, mogu, može da dovede do toga da kažemo da su ekonomske migracije nešto što može da koristi. Mladi ljudi dobiju posao, na neki način su vezani za svoju zemlju, zemlja ima priliv para, tako što oni deo novca vraćaju u svoju zemlju maticu. Međutim, globalno gledano, s obzirom da taj odliv je nekontrolisan i s obzirom da pokazuju statistike da taj odliv su uglavnom mladi ljudi u fertilnom periodu, dovodi do toga da imamo i demografski probleme. Sve to posledice toga što gledao sam i probao sam da vidim čime se bavi ovaj forum posljednjih deset godina, koje su bile teme i šta se sve pričalo na ovom forumu, koji su bili zaključci i u stvari šta se sve radilo u nekim sledećim godinama koje su dolazili i dalje je sve se završavalo na nekim samo pričama. I ako mogu da se vratim unazad i neću previše da vas zadržavam, s obzirom da je juče bilo reči više o tome, Niko se ne sjeća kako je to sve izgledalo pre deseta godina, kako sa kakvim ambicijama se neke 2008. godine pričalo o tranziciji i pristupanju Europskoj uniji, o strukturnim reformama, o onome što treba da se uradi. A onda ćete videti kad napravite jednu analizu toga da u suštini u tim godinama ništa nije rađeno. Naravno, bilo je i uvek postoje mogućnosti da vi kažete zašto to nije, da nađete neki alibi u svemu tome, da kažete bila je svetska ekonomska kriza, nismo mogli više da uradimo, ali ja mislim da mi možemo da radimo, ali to prvenstveno zavisi od nas i od naše želje koliko želimo dobro sebi, a ne koliko želimo dobro drugima i koliko mi želimo drugima da se približimo, već koliko želimo da našu zemlju dovoljno približimo Evropi i koliko želimo da ona bude pozicionirana u Evropi onog trenutka kada jednog dana bude deo Evropske unije i deo te zajednice. Uzroci ekonomskih migracija mogu da budu višestruki. Mogu da budu radi zapošljavanja, radi obrazovanja, usavršavanja, profesionalnih i poslovnih svrha ili isiljavanje i usiljavanje u neke druge zemlje tražeći neke nove izazove i bolji život. Kada govorimo o ekonomskim migracijama treba imati u vidu da one, kao što sam rekao, više nisu karakteristika samo Srbije i nisu karakteristika samo visokobrazovano kadra. Nažalost, po nas one su i prisutne i kod nižeg, ni nisko kvalifikovano kadra i srednje kvalifikovano kadra i vi svi znate da najčešće danas imamo problem sa odlivom kadra kao što su medicinski medicinski tehničari, medicinske sestre, zatim vozači, kuvari, gerantodomaćice, električari, konobari, prodavci, dizajneri, automehaničari i drugi. Sagledavajući to sve i pozitivne efekte po Republiku Srbiju na njen razvoj i napredak, bi svakako imalo utice i da se oni spreče da odu, da se na neki način ublaži odliv tih kadrova, a to može na više načina. Jedan od načina jeste otvaranje novih radnih mesta, stabilnost zaposlenosti, obrazovanje, dualno obrazovanje, uskladživanje sistema školstva i obrazovanja sa potrebama privrede i sl. Ali i stvaranje novog i jednog mnogo povoljnijeg poslovnog ambijenta upravo za one koji žele da radi i da ostanu ovde u Srbiji. Kako bi se uredila ova oblast, potrebno je da umesto privremenih, kako je to bilo ranije, nekih ad hoc mera, sagledamo neke nove mere koje bi imale neki dugoročni efekat, da napravimo jednu pravu analizu tih efekata i da vidimo šta one mogu da donesu dobro. Ja sam ponosan na to što sam član vlade i što sam član vlade kome je bio Aleksandar Vučić, upravo zbog ideje koje je on imao, a to je da mi planiramo i da razvijamo Srbiju ne ad hoc danas do sutra, od godine do godine, nego da razmišljamo o našoj Srbiji gde je vidimo 2030. ili gde je vidimo 2050. godine. Neki se neće složiti sa tim, ali ja mislim da je to najbolja stvar koja može svima nama da se desi. Da razmišljamo kako Srbiju želimo 2050. godine i bez obzira na politiku koja se bude vodila u našoj zemlji, da svi idemo ka tom cilju. Razlika treba da bude samo u načinu kako ćemo doći do toga, a mislim da ćemo svi ovde koji smo građani ove zemlje, da, si, da budemo saglasni u jednoj stvari, da želimo da Srbija ne bude na nekom niskom nivou kada bude članica Evropske unije, već da bude rame uz rame sa najrazvijenijim zemljama. Ja sam uveren da naša zemlja to može da uradi, jer imamo dobre ljude, kvalitetne ljude, ljude koji su sposobni, koji su cenjeni, koji kada rade znaju kako rade, što znači da nam treba samo dobro upravljačko rukovodstvo i dobar upravljački menadžment da upotrebimo sve ono što imamo od tih resursa kako bi postigli upravo to, Srbija da bude među najrazvijenijim zemljama. Otvaranje granica evropskih zemalja može da izazove povećan odliv radne snage iz Republike Srbije da on bude nekontrolisan, neorganizovan da bude različitih životnih dobi, različitih stepena stručnosti i profesija i to bi sve dovelo do sve većeg problema. Ne postoje relevantni podaci u prethodnom periodu, iako to neki pokušavaju da nađu koliko ljudi je napustilo Srbiju. Mi imamo podatke iz posle popisa 2011. godine da je u proseku stanovništvo Srbije bilo staro 43 godine, da je veliki problem što odlaze ljudi koji su u fertilnom dobu, pa se gubi potencijal za rađenje, o čemu sam vam pričao, da je direktna posledica migracija smanjen broj živorođene dece, a prema postojećim podacima prosečna dužina rada i boravka u inostranstvu je 11 godina. Zbog svega navedenog, pitanje migracija je, ekonomskih migracija je pitanje opšteg interesa naše države. Pitanje za sve nas, pitanje za državne organe, institucije, stručnjak iz raznih oblasti, kako da se pozabavimo sa ovom temom i kako ovaj problem da rešimo. Upravo iz tog razloga vlada Republike Srbije je i formirala koordinacioni tim koji će raditi upravo na ovom problemu. Tim se ne sastoji samo od članova vlade. Ja sam njima i na sastanku koji smo imali rekao da mi na, nek, na neki način moramo da budemo tamo jer je koordinacioni tim vlade. Ali želja jeste da budu stručni ljudi, ljudi iz Srpske akademije nauke i umetnosti, iz univerziteta, stručnjaci koji se bave ovom temom, a Srbije ih ima dosta, i koji treba upravo da naprave ovu strategiju koju sam vam rekao, da vidimo kako da to uradimo u nekom narednom periodu, koji svakako ne obuhvate period od godinu dana, već veći period, ali da svakako u tom periodu jednom dubokom analizom dođemo do toga da mladi ostanu, da ljudi ne odlaze, da se neki ljudi koji su otišli i koji pripadaju sada našoj dijaspori vrate nazad i da privučemo i neke strane stručnjake. Ja ne, treb, ne, i ne stidim se toga da kažem da Srbija želi da privuče strane građane, da dođu da žive u našoj zemlji, da svi oni koji su stručni dođu da rade ovde. Mi smo zemlja koja svakako ima perspektivu i o tome govore i uspesi koje imamo u posljednje Četiri godine. Pričalo se juče ovde o bruto domaćem proizvodu. Indikator ekonomskog rasta generalno ne postoje. Svi pričaju o bruto domaćem proizvodu i on jeste dobar indikator, nije univerzalan i ima svoje nedostatke. Ali mi nemamo bolje. Ali ono što je bitno, to je da kada pogledamo da jako bogate zemlje ne znači da su ljudi srećni u njima i ne znači da su ljudi zadovoljni. Isto tako i neke koje su siromašnije, ne, ljudi su srećni u njima. E sad, postoji razlog zbog toga ili zbog čega ti ljudi imaju taj neki subjektivni osjećaj veći zadovoljstva i tamo gde imaju, da kažem, niži standard. Prvenstveno, ja sam izdvojio pet stvari. Više, više o tome će vratno moje kolege koje su i prisutne ovde na ekonomskom forumu da pričaju i Po meni najbitnije su obrazovanje, kultura, kriminal i bezbednost, zdravstvo i zaštita životne sredine. Visok standard kao recimo Japan ne znači da su svi ljudi koji žive u Japanu srećni. Ne znači da tamo gde imamo ugrožavanje životne sredine, pružamo mogućnost ljudima taj neki subjektivni da su srećni ako nemaju pristup čistoj vodi, ako to moraju da kupuju svakodnevno. Istraživanja pokazuju da veća bezbednost znači više ljudima nego materijalna materijalno sit, situiranje. Obrazovanje i kultura su takođe bitni za razvoj jedne nacije i mi i moj kolega ministar Šaćović radi dosta na tome da radi reformu obrazovanja, ali ta reforma obrazovanja mora da radi u skladu sa strategijom države o tome kako i gde želimo da privlačimo investitore koji će do, dolazeći u Srbiju, otvarajući velike fabrike, da grade klastere. Privreda se bazira na malim i srednjim preduzećima, živi od njih, ne od velikih investicija. Od podrške tim velikim investicijama. I mi moramo da radimo na tome da velike investicije imaju podršku malih i srednjih preduzeća i da ljudi koji rade u tim malim i srednjim preduzećima imaju dovoljno kadra da zapošljavaju da mladi koji se obrazuju u tim sredinama znaju da će tu naći svoj posao sutra i da ne traže već kad završe automatski da odu u veliki grad ili da idu u inostranstvo. Što, nažalost, zbog loše strategije države koja je bila u prethodnim decenijama, nama danas se dešava. I mi imamo, imali smo školstvo koje je obučavalo i obrazovao kadar koji je već znao da u tom mestu neće imati sutra posao. Stručni ljudi, kad sam čitao njihove radova, pripremajući se, pripremajući se za prvi taj sastanak koordinacijonog tima, nekako sve sam sažao u tri stvari koje su najbitnije da bi ljudi bili srećni i zadovoljni u jednoj zemlji. Prva je svakako materijalni položaj, druga jeste briga države i treće je društveni život. Materijalni položaj, Ali ja da krenemo od ovog posljednjeg. Društveni život Srbija, ja mislim da je prvak sveta u tome. I nema bolje zemlje kad je u pitanju društveni život od Srbije. I to i stranci znaju koji dolaze ovde do u Srbiju, ali vrlo rado dođu ovde i da bi se proveli i da bi bili i bezbedni i na neki način opustili i odmoreli. Kad je u pitanju briga države, dosta tome radimo, to će možda i moj kolega Popović posle mene da govori o digitalizaciji, tehnološkim inovacijama i svema onome što mi želimo da uradimo kako bi približili državu u građanima. Ja sam na prošlom forumu pričao o socijalnim kartama koja treba da suštinski promeni pristup prema svim građanima Srbije, da pokaže veću odgovornost države, da smanje na administraciju i time pokaže tu jednu odgovornost i brigu ka pojedincu. Takođe, zdravstven, nivo zdravstvene usluge, obrazovanje, kultura, otvaranje i kreiranje novih radnih mesta, podsticaj, privredni rast i, naravno, briga o mladima i način kako da im pomognemo da ovde oni koji ne nađu posao započnu neki svoj, kroz samo zapošljavanje, kroz subvencije i način da sutra rame uz rame sa nekim drugim velikim stranim kompanijama, upravo odavde iz Srbije, rukovode, posluju, privređuju i žive i održavaju neku svoju, svoju život ovde na najbolji mogući način. Kad je u pitanju materijalni položaj, uveren sam da idemo u dobrom pravcu. Juče ste imali briefing ministra financija o tome kako izgledaju naše financije, što pokazuje da ne samo znake oporavka, već i značajne pokazatelje da idemo u i tekako dobrom pravcu, a ja ću vam reći samo neki podatke koji su vezani i za ovo ministarstvo a pokazuju upravo i potvrdit će ono što vam je učer rekao ministar financija. Uplaćeni doprinosi 1.3.2019. godine u PIO fondu su viši za 2,47 milijardi. Fond PIO je povuko manje od države iz državnog budžeta 2,46 milijardi od onog što je bilo predviđeno. U odnosu na 2018. godinu, isti period, imamo 6,3 milijarde više, dinara odnosno 9,08 Od 7. 12. 2013. godine do 31.12.2018. 2018. godine. Prijavljenih na osiguranje ima više za 205.816 novo zaposlenih koji sada plaćaju poreze i doprinose. Takođe od januara 2018. do januara 2019. godine broj prijavljenih je 62.296. Što znači, sad ću se vratiti na ono što vam je juče i naša predsjednica vlade rekla, da mi možemo sa entuzijazmom i sa sigurnošću da, da očekujemo da vrlo brzo uđemo u jednocifrenu nezaposlenost. Ali ta jednocifrena nezaposlenost svakako nama neće mnogo da koristi ukoliko ne budemo činili sve ovo što sam vam ja rekao. Šansa postoji, ja ne želim da budem neko ko je samo probao, pokušao, probao, nisam uspeo, pokušao, probao, nisam uspeo, ja ću raditi svaki dan, radiću koliko god mogu i uveren sam da zajedno sa članovima vlade koje znam da rade zajedno i da imamo svi zajedničku ideju i viziju i opet ću da kažem onoga što je nama zacrtao predsednik vlade kada je bio sada predsednik države Aleksandar Vučića, to je i koliko god se to nekima ne, ne sviđa, bogata, moderna i razvijena Srbija, ona će to biti. Hvala. Najlepši hvala ministru Đorđeviću. Nebrojno puta je na forumu istaknuto da su nam neophodne veće investicije za brži rast, ali i da se mora voditi računa o efikasnosti investicija. Četvrta industrijska revolucija pruža šansu za promenu paradigme i skokovi rast. Trend digitalne transformacije privrede podrazumeva implementiranje inovacije i naprednih tehnologija u svim sektorima i čitavom društvu. Dakle, rast zasnovan na investicijama i inovacijama. O tome kakve su planovi vlade u ovoj oblasti govoriće nam gospodine Nenad Popović, ministar zadužen za inovacije i tehnološki razvoj iz Pošteni gospodine Vlahoviću, gospodine Đurićin, kolege ministri, vaše ekscelencije, dame i gospodo, ko bi rekao da je prvi termin digitalna ekonomija još pre 25 godina upotrebio kanadski profesor i futurista Don Tepskot. U to vreme, na revolucionarnu ideju o tome kako bi internet mogao da promeni način poslovanja, neki su gledali vrlo slično kao što su se u 19. veku doživljavali romani Žila Verna, 20.000 mira pod morem ili put na mesec. I baš kao što odavno nikome nije ništa čudno kada čita žila verna, tako je sada i sa shvatanjem da bez digitalne ekonomije nema održivog privrednog rasta i da je neophodno mnogo veće uključivanje informacijno-komunikacijalnih tehnologija u sva područja ekonomije i društva, i na strani ponude i na strani tražnje u javnom, privatnom, realnom i finansijskom sektoru. Jednostavno svuda. Za državu Srbiju digitalna ekonomija je jedan od glavnih prioriteta, o čemu svedoči i činjenica da je aktualna vlada prva u kojoj postoji i poseban resor zadužen za inovacije i tehnološki razvoj. Izvoz IT usluga u prošloj godini 2018. dostigao je novi rekord od milijardu i 135 miliona evra. I po deviznom prilivu je nadmašio i Fiat, i železaru Smederevo sa novim kineskim partnerom. Taj rekord oboren je uz rast izvozao čak 26% u odnosu na 2017. godinu, u koje je izvoz IT usluga vredeo 899 miliona evra. Oboren je još jedan rekord, jer je pozitivan spoljno trgovinski saldo dostigao 615 miliona evra, za toliko je izvoz IT sektora bio veći od uvoza. IT je jedan od malobrojnih sektora čiji izvoz i u poslednje dve godine raste brže od uvoza. Zbog toga je trgovinski saldo IT sektora u 2018. bio za 30% veći nego 2017. godine. Tada je saldo bio 473 miliona evra. Po tom parametru Sektor IT-a je ubedljivo najzdravija privredna grana u Republici Srbiji. Tačno je da dve privredne grane, a to su proizvodnje električnih mašina i aparata i drumskih vozila, imaju veće izvozne prihode od IT sektora, ali one i mnogo više troše na uvoz. Tako da sa aspekta platnog bilansa zemlje IT firme predstavljaju ubedljivo najzdraviji sektor srpske privrede. U ostalom, treba reći da IT sektor učestvuje sa više od 50% u ukupnom trgovinskom saldu sektora usluga. Takođe, izuzetno važno je reći da su 2018. po prvi put prihodi od izvoza IT usluga veći od prihoda turizma i transporta. Govorimo o izvozu. Uskoro ćemo saznati koliko je tačno bila stopa rasta izgleda da je tačno 4,3%, ali ono što je sigurno jasno jeste da su najznačajniji motori tog rasta uz poljoprivredu i građevinarstvo bile informacione i komunikacione tehnologije. Mene posebno ohrabruje promjena strukture bruto domaćeg proizvoda u kome digitalna ekonomija igra sve veću ulogu. U ostalom, Srbija od poslednjih 12 godina tri godine bila u recesiji a jedino je za ovih 12 godina IT sektor u celom periodu beležio visoke, po pravilu, dvocifrene stope rasta. I nema nikakve dileme da će i ove godine IKT sektor biti jedan od ključnih faktora rasta domaćeg proizvoda. A ako se nastavi tempo iz prošle godine, izvoz IT usluga bi već za tri godine mogao da se udvostruči i premaši 2 milijarde evra. Ako to nekome možda zvuči nerealno, ja ću vas podsjetiti da je taj izvoz 2013. bio samo 225 miliona evra, a da smo prošlu godinu, još jednom ponoviću, završili sa milijardu i 135 miliona evra. Dakle, za pet godina povećali smo izvoz pet puta. Mislim da je potpuno realno da se za naredne tri godine on u i ponoviću dostigne cifru od preko 2 milijarde evra. Tim pre što se već godina unazad po brzini rasta izvoza IT usluga u celoj centralnoj i istočnoj Evropi sa Srbijom može da meri samo Litvanija i niko više, ni jedna druga zemlja. Uz neke stimulativne mere od kojih smo neke već usvojili, a još neke planiramo, i uz promenu zakona za koje poslovna inovacijona IT zajednica tvrdi da su usko grlo za poslovanje, izvoz naših gazela brzo rastućih kompanija iz IKT sektora, može bar još nekoliko godina da raste po prosečnoj stopi od najmanje 20%. U ostalom, to je i globalni trend, jer danas, poslednji podaci, od deset najbrže rastućih tehnoloških kompanija Evrope, Afrike i Bliskog istoka, čak sedam se bave proizvodnjom softvera. Srbija je u prethodne tri decenije propustila verovatno dve tehnološke revolucije i sada se uključila u četvrtu revoluciju sa ograničenom domaćom tražnjom, ali naravno reindustrializacija ili prelazak na industriju 4.0 za svakog od nas predstavlja potpunu digitalizaciju kompletne industrijske proizvodnje. Vlada Republike Srbije je potpuno usmerena ka tom cilju. I to i jeste jedina prava šansa za brži rast izvoza i bruto domaćeg proizvoda i za otvaranje novih radnih mesta, ali onih visoko produktivnih i visoko plaćenih. htio bih da kažem da Vlada Republike Srbije neće propustiti ovu šansu, neće propustiti ovu tehnološku revoluciju i zato ćemo sve učiniti da se sve što je u našoj moći, naravno, da se održi do sadašnji tempo rasta IKT sektora i da Srbija postane jedan od lidera digitalne Evrope, ekonomije u Evropi. Jer smo, mislim, da smo sada sa ovim što se dešava u IKT sektoru uskočili u prvi vagon četvrte industrijske revolucije. Verovatno je potrebno reći i bitno je reći što je e, da u mislim da se ide baš u pravom smeru što se tiče promene strukture bruto domaćeg proizvoda, ali i same privrede i potrebno je da povećati ovaj udeo sektora koji stvaraju veliku novo dodatu vrednost. Još bitnije možda što je IT jedan od redkih sektora koji beleži značajan suficit u razmeni sa inostranstvom i na taj način doprinosi ublažavanju spoljno-trgovinskog deficita koji je prošle godine dostigao preko 5 milijardi evra. Zahvaljujući izvoznoj orientaciji ovog sektora, jer znanje ne poznaje granice, ove kompanije u novom, u sledećem periodu mogu doprineti smanjenju spoljnotrgovinskog deficita, što će pozitivno delovati i na stanje deviznih rezervi i na stabilnost domaće valute. Posredno, dinamičan rast izvoza IT usluga pozitivno utiče i na imidž zemlje, jer stranci počinju Srbiju da prepoznaju kao državu ne sa jeftinom radnom snagom, nego sa veoma kvalitetnom snagom, pogotovo sa odličnim inženjerima. Naravno, u narednom periodu, osim direktnih postica i stvaranja boljeg ambijenta za pokretanje novih start-up kompanija iz IKT sektora, naš cilj je i da se vlastnici svih preduzeća, i malih, srednjih i velikih, ohrabri da krenu u digitalizaciju tradicionalnih industrija i sistema upravljanja jer samo nova tehnološka rešenja mogu ih učiniti konkurentnim i na svetskom tržištu brojna su istraživanja koja dokazuju da inovativne kompanije rastu brže za 15% a njihova prodaje za 8%. U ovom trenutku kada neke države ulaze u recesiju a Italija je zvaniš upao a, a rast u Nemačkoj je prilično usporen, a samo u te dve zemlje smo prošle godine izvezli robu vrednu više od 4,5 milijarde evra ili blizu 30 procenata ukupnog našeg izlaza, veoma je važno da razvijamo IT sektor. I zato nam je interes da se ojača digitalna inovativna komponenta srpske industrije, jer je to predoslov za ubrzanje privrednog rasta. Što se tiče ušteda koje donosi IT sektor, nedavno je kompanija Schneider Electric Srbija objavila rezultate istraživanja kojim je bilo obuhvaćeno 230 velikih projekata iz 41 zemlje. Ispostavilo se da je digitalna transformacija poslovanja imala za rezultat uštede energije od 20 do čak 80 od 100 i da se uložena investicija u proseku isplatila za manje od 3 godine. Interesantan je podatak da u Srbiji IT kompanije ulažu oko 0,7% profita u inovacije i nove tehnologije, što je još uvek dosta manje od evropskog proseka, odnosno svetskog, koji je 3,5% profita. U želji da ohrabimo našu poslovnu zajednicu da više investira u inovacije i nove tehnologije, vlada je od ove godine uvela i poraske olakšice za ulaganje u ekonomiju znanja, pa je sada između ostalog Porez na dobit za prihode od intelektualne svojine kreiranje u Srbiji 3% umesto 15%. Siguran sam da će to doprineti tome da mnoge kompanije više ulažu u budući rast. Druga olakšica je porezki kredit od 30% za investicije u nove inovativne kompanije, čime se motivišu postojeće kompanije da počnu što više ulažu u startapove. Možda će zbog ovih porevskih olakšica državni budžet na kratak rok ostati bez dela novca, ali će mu se na duži rok sve to vratiti kroz veće prihode od poreza, kada inovacije počnu da daju pozitivne efekte. Takođe, želim bih da dodam da indeks online rada, online labor index Oksfordskog instituta za internet, pokazuje da je Srbija u decembru 2018. godine, znači pre dva meseca, bila na desetom mestu u svetu, a na četvrtom mestu u Evropi po broju digitalnih radnika. 3,552 digitalna radnika imamo na hiljadu stavnika, prema nekim računicama. To samo govori da nama u ovom trenutku još uvijek nedostaje oko 30.000 IT stručnjaka. Uz adekvatne mere podrške u Srbiji bi u naredne 3-4 godine, možda 5 godina, samo u IT firmama moglo da se otvori blizu 50.000 novih radnih mesta. S obzirom na to kolika je trenutna tražnja za IT stručacima, a za očekivati da će oni biti na ceni, veoma velikoj ceni u narednom periodu. S obzirom na to da su i plate IT stručnjaka mnogo veće, to bi pozitivno delovalo i na rast potrošnje u Srbiji, a takođe i na raz domaće ponude, pa konačno i bruto domaćeg proizvoda. Ja mislim da je veoma važno dodati da što se više privatnih kompanija uključi ovo nadmetanje sa start-upovima i razvoj inovacija, trebalo bi možda razmisliti i o izvesnim porezkim olakšicama za direktna ulaganja moramo da gledamo napred. Ne samo zato što, na primjer, mi moramo tražiti način kako da zaposlimo sve ove ljude, jer danas se dešava, danas mnoga od, dana, od najtrženijih zanimanja na svetu koja su postojala pre samo 5-6 godina, uopšte više ne postoje. Ali i činjenica da je jedna veoma interesantna, da je među danas na listi 500 najuspešnijih kompanija ostalo samo 12 kompanija koje su na toj listi bile pre 60 godina. Naravno, mislim da imamo mi moćan resurs. Srbija je definitivno prepoznata od strane cele Evrope pa i sveta i od vodećih IT kompanija u svetu kao zemlja sa fantastičnim inženjerima, a posebno za domen inženjerstva i onoga dela koji se bavi IT-em i svega onoga što se u teoriji naziva STEM. Imamo četiri močne univerzitetska centra, Samo u Beogradu u ovom trenutku se školuje preko 100.000 studenata, od toga na 17 STEM fakulteta 42.000 studenata. I dalje na 11 inženjerskih fakulteta preko 32.000 budućih inženjera. To je zaista ogroman resurs, fascinantan potencijal, gotovo nesrazmeran veličini Srbije i svakako daleko izad onoga što danas čini industriju Srbije a posebno ono što nazivamo njenom endogenom komponentom. U tom prostoru i leži ključni resurs, ne samo za izgradnju jednog močnog, modernog i za društvo produktivnog inovacionog ekosistema, već i jedne nove Srbije, koja će biti država bogatih i srećnih, zasnovana na znanju i industriji znanja kao njenoj motornoj komponenti. Na kraju dodao bih da projekat koji radimo zajedno sa našim kineskim partnerima, izgradnje Industrijskog parka u Borči. Očekuje se potpisivanje ugovora i o formiranju zajedničke kompanije i početak rada zajedničke kompanije u aprilu ove godine. U njega će biti uloženo skoro 300 miliona evra i tim projektom Srbija postaje najznačajniji partner Kine na информационном putu svile u Evropi. Kada ceo kompleks bude gotov, u njemu će moći da postoje oko 3000 preduzeća za koja se procenjuje, govorimo o proceni, da bi mogla da povećaju bruto domaći proizvod Srbije za više od 2,2 milijarde evra ili za čak 7 procenata. Ništa manje nije važno da će se u tom parku direktno kreirati blizu 10.000, a indirektno i 15.000 novih radnih mesta. Strateška prednost ovog industrijskog parka je što će omogućiti dobar miks proizvodnih, industrijskih, tradicionalnih i novih visokotehnoloških kompanija koje se baziraju na industriji 4.0 i koje garantuju mnogo veće stope privrednog rastu u narednom periodu. Ova investicija promenići budućnost Srbije kao nijedna druga, jer našu zemlju donosi najsavremenije tehnologije iz Kine, koja je po proceni stručnjaka za 30 godina 2050. će imati za 60% veći bruto domaći proizvod od čak Sjedinih američkih država. Veoma je važno reći da mi u ovom procesu izgradnje inovacijalne infrastrukture i inovacijalnog ekosistema koristimo zaista najbolja rešenja i iskustva naših partnera, pre svega iz Sjedinih američkih država, iz Izraela, i Švajcarske, i zemalja Evropske unije, takođe koristimo mnogo iskustava iz Rusije i Kine, a pogotovo u saradnji sa tehnološkim kompanijama. Naravno, dodao bih na kraju da bi možda mogli razmisliti o nekoj vrsti garantnog fonda, s obzirom da brojne istraživanja pokazuju da je jedan od najvećih ograničavajućih faktora za otvaranje većeg broja inovativnih start-up preduzeća, otežan pristup finansiranju i nemogućnost da se bankama ponude odgovarajuća sredstva obezbeđenja sa vraćanje kredita. Ako bi država preko garantnog fonda, naravno uz veoma strogu kontrolu, preuzela deo rizika na sebe, mogao bi se osloboditi veliki preduzetnički potencijal malih i srednjih preduzeća. Ovakva iskustva se koristila baš u ovim zemljama sam, koje sam napomenuo. Naravno, ovo posebno važi za start-up preduzeća bazirana na novim tehnologijama i inovacijama i to je nešto o čemu bih zaista voleo da čujem i mišljenja privrednika, da li bi to bio dobar korak u dobrom pravcu i spreman sam na dialog o tome. Hvala mnogo.